krećemo dakle od planinarskog doma malo i da ovaj video ne ugleda svetlost dana. Nema staze, opa, eto, kliže se. Ovako, da se ne vidi kako se uvučeno. Ove godine mnogi već znate da smo proslavili, odnosno cijela godina nam je u tom znaku 150 godina od začetka našeg planinarstva, koji još začet 1875. godine u Svilajncu, a započeo ga je apotekar Julije Draškovac. Krećemo dakle od planinarskog doma na stazu, idemo na vrh Beljanice na 1339 metara. Na ovom putokazu piše dakle da je potrebno oko 4 sata do gore. Idemo malo bržim tempom da sustignemo grupu planinara koja je otišla pre nekih 20 minuta, cela velika grupa, a eto mi smo sačekali ostatak naše ekipe koji je imao jedno pogrešno skretanje negde uz put i tu izgubio vreme. Ali dobro, evo stigli su i krećemo. Ljudi, gola sam voda, iako je plus 4-5 možda svega, a umalo i da ovaj video ne ugleda svetlost dana, to jest da ga ne vidite. Desio mi se mali peh na samom početku staze, već nakon nekih 300 metara postalo je toplo. Čim smo izašli iz šume na čistinu, sija sunce i većina nas je odmah iskinula jakne, pa tako i ja. I spustio sam kamericu sa strane u travu, stavio jaknu u ranac i krenuo dalje. I tek nakon nekih 200 metara setio sam se, primetio da mi nema kamerice. I šta ću? Vratio sam se nazad 200 metara, našao sam je na mjestu gde sam je ostavio, u travi, ali mi je grupa već dobrano pobegla. Tako da sam morao da ubacim ni u 3. ni u 4. nego u 5. da ih sustignem. I to konstantno stazom uzbrdo. Tu na jednom uskom delu stazice kroz šumu je bila jedna poveća grupa koju baš nisam ni mogao lako obići jer je vrlo usko, ali eto, čim smo izašli na malo širi deo, prešao sam ih bržim hodom i tek posle 20-ak minuta, 25 možda, uspeo sam da sustignem moju grupu, moje drugare iz Panonaca. Ali što se kaže, iskidao sam se, gola sam voda. Tako da, eto, nepažnjom, ovo mi nije trebalo, što kaže, imam već jače umaranje, a tek je sam početak staze. I sad, naravno, jedva čekam prvu malo dužu pauzu, da redovno uzmem daha, jer je ovaj deo konstantno uzbrdo. Eto, pešačimo možda neki sat vremena i celim
putem staza ide kroz ovu lepu gustu šumu. Iskreno, ja ovakve staze i volim. Više ih volim nego krši stene. Uspon je konstantan, blag, ali je cijelo vrijeme uspon uzbrdo. Vrijeme je zaista idealno za planinarenje. Posle nekoliko zadnjih planinarenja po Bosni, Crnoj Gori i Bugarskoj, jedan uspon, jedna planina i u našoj Srbiji. Stvarno sam mi se i uželeo. Posle otprilike kilometra kroz šumu, evo nas, došli smo na vrh ovog brda. Ovo je mala čistina i tu je ispred nas zastala grupa da se malo odmori. Konačno sam sustigao celu moju grupu. Kako je, Zoki? Meni je super. Vreme je idealno, koliko lepše danas nego juče, a? Sada se kolona posle pauze dobrano razvukla. Nismo ni mi više sada svi na skupu zajedno. Neki su s kraćom pauzom ranije krenuli gore. Ja sam otprilike u nekoj srednjoj grupi, a neki od naših još su iza sa većom grupom planinara koja je pravila pauzu kod onog vidikovca. Imamo još nekih 2,5 sata pešačenja do vrha, da li je ono tamo gore vrh, ne znam. A to je više. Imam 5 litara, imam spavanje vrata. Divne. Znaš šta je? To je muhara. Malo je otrovna, jel tako? Slikajte. Ali ima... Znači, Ne beri, samo slikaj. lepa, velika, ali otrovna. Samo joj boja kaže da nije baš, Ali da je... upozorava boja da nije jestiva, da se neko ne zezne. Tako, nakon još jedne pauzice, krećemo dalje. Još oko sat i po do vrha Beljanice. Upravo je pored mene prošao jedan od vodiča, od domaćina iz planinarskog društva Beljanica Svilajnca. I sam kaže da sada kreće malo jači uspon od nekih možda 1000 metara kroz šumu, da će to biti i najteži deo praktično na samom ovom usponu. Nakon toga pri samom vrhu kaže da nije tako jako teško. Pratim grupu vodiča, jedna grupa je već išla dosta ranije,
A mi smo u ovoj drugoj grupi, koja eto ide malo sporijim tempom, ali ne žurimo nigde. Uživamo u ovom lepom danu, u ovoj lepoj šumi. Jes da nemam libelu u glavi, ali meni se čini jedno 45% uspona. Je li tako? 5 stepeni, tako je. Da, 45 stepeni uspona. Ovo mogu samo kao zimi. Da. I mi Sad kozati. ovako je već nekih 100 metara, a ovo čini mi se vodič je prošlo pored mene, rekao oko 1000 metara ima ovako uspona. Koji ti pregled minuti Milosavljević, pa ga zapret. Imam 50 do 100 pregleda, pa pojačajte na 110. Ajde. Moj YouTube kanal je Hale73. Također snimam, kao i moj kolega i drugar iz planinarskog društva CER, naše uspone. Pa eto, kome se svidi može da vam se pridruži. Tako, prošli smo onaj najstrmiji deo uspona. Na ovoj sasici kroz šumu. Sada je mnogo lakše, mnogo je blaži uspon. I kako sam čuo, neće više do vrha ni biti strmih delova. Sad, ispred mene, ako se čuje na kameri, ova muzika, pesme, to je od jednog nazovi planinara. Ne mogu da shvatim potrebu nečiju da u šumi nosim Bluetooth zvučnik na planinarenju i da puštam muziku. Ogromna većina nas je ovdje došla slušati tišinu ili eventualno ptice, ako se čuju, ako ih ima. I zaista mi nije jasno i nije mi potrebna ova buka u šumi. Ne kažem da ne volim muziku, volim i ovaj repertoar što je čovjek pušta, ali ipak to se sluša kući. Slušali smo u kolima kad smo dolazili, slušat ćemo u kolima kad budemo odlazili, ali ovdje je stvarno glupo remetiti ovaj mir i tišinu šume drugim planinarima. Siguran sam da se 95% ljudi ne slaže sa ovim, ali ajde, ima nas svakakih. Ja kažem, baš evo pričam. Volim ja ovu muziku, slušat ću je kući, slušat ću je u kolima. Ali ovdje nije Ne mjesto. treba mi ovdje nije ni vreme ni mjesto. Došli smo da slušamo tišinu šume i cvrku ptica, a ovo je glupo. Ljudi, prevario sam se, ipak još nije gotov ovaj najekstremniji deo uspona kroz šumu. Mislio sam po izlasku iz one šumice na onom malom proplanku, na onoj maloj šestini, da je to, ali još nije. Imamo još ovakvog dela staze. Opa, eto, križe se, tako da, ako vam se klizaju opanci, nemojte se penjati na Biljanicu, kao i na većinu drugih planina, pogotovo sad u ovom jesenjem periodu. Puno je lišće dole na zemlji, padala je kiša juče i prekjuče i vrlo je klizavo, tako da je najvažniji deo
opreme kada krenete na planinarenje su planinarske patike ili cipele. Dakle, bitno je da imaju krampone, baš zbog ovakvih klizavih delova staze. Nije dugo trajao. Onaj strmi uspon, možda neki 200 metara, ni toliko. I sada smo izašli na čistinu, na greben Beljanice. Još malo do vrha. A naravno, sada pošto smo već dosta visoko, na sve strane otvara se fantastičan pogled. I dan, za razliku od jučerašnjeg, pod vedar, bez magle, tako da je super. Sad malo je nezgodno, ovdje pirka vetar, a mi smo dobro oznojeni. Tu je negde oko 12-13 stepeni, nije hladno, nije na suncu, samo je problem da smo dobro oznojeni. Sada smo sasvim blizu, upravo smo sreli jednog planinara koji se spušta, kaže još nekih 10 minuta do vrha. I tako na pauzama poznajemo ljude iz drugih planinarskih društava, malo popričamo sa njima, razmenimo iskustva, planove. Tako da sam ja malo prije upravo rekao, smo sada već pri samom kraju ovog uspona, da je meni ovaj uspon, koji važi za jedan od 5 najtežih u Srbiji, negde u rangu sa Rtnjom, sa penjanjem na Rtanj, na Šiljak, iz sela Rtanj, dakle južnom stranom. I po dužini, i po trajanju pešačenja, i po visinskoj razlici koja se savladava. Sad neki su se složili, neki nisu, neki kažu da im je ovo teži uspon. Sve je stvar ličnog doživljaja i momenta. Ali eto, kažem, jeste ovaj jedan deo strmiji dosta i nije baš toliko kratak kroz šumu, a recimo na penjanju na Rtanj, iz sela Rtanj, meni je onaj prvi deo kroz onu šumu teži, zato što se savladava više stepenika. Ovde je jaka kosina i opet mi je to nekako, barem meni lično, to je lakše. Evo me narode, nakon gotovo 4 sata pešačenja i nakon gotovo 9 pređenih kilometara stižemo na vrh Beljanice na 1339 metara. Može se popeti svako ko je imalo u kondiciji, tako da ipak nije ekstremno bilo teško. Evo to i obeležje. Šalio sam se da si tu sigurno davno stigao i već ti izrasla i brada i noge. Mi jesam, ja razmišljao da se vratim drugom stazom, rekao. Pošto je takva danas akcija, imamo tu vodiča koju hoćemo i onda svak može prema svom nekom tempu i željama. Evo 4. put na Beljanici, mnogo lijepa planina. Evo vidimo gdje smo bili juče, vidi mali, mali vrhovi Rtnje, kroz kad tiđe. Živi, zaista. Jeste. U daljinu. Evo ga ozrem. Super nam je danas vreme, danas je odnosno na juče ekstra. Mada nam je lepo bilo i juče, super nam je bilo. Stvarno je lepo, zanimljivo. Lepo pogled sa njega. Glavni vodič uspona, Sloba Lasić, molim. Naš brat, kako je bilo? Zadovoljan. Bio je tempo sporiji od sporijeg. Gledao sam da svi izdrže. Pa je, bravo.
Sad snimamo Gladnelu ekipu. Bravo, ponomci, svaka čast. Rekao Spremamo sam. se za povratak. Ljudi, patike su katastrofa. Ali dobro. Dosta su već i prešle. 100 kilometara. Po svakoj jakoj podlozi. Čovječe, malo ogladnili smo. Iako je onaj burek, što smo ga jutros pojeli u dolasku, smo svratili u Ćupriju i u jednoj pekari, maloj, neuglednoj, pojeli odličan burek sa sirom. Zaista je bio dobar. I evo sve do nedavno držao nas je. Nismo osjećali glad. Za gde? Za dole? Ova prečica što je spominjao, a? Da, ovdje, tu smo se popeli. Tu smo došli, da. Ovi stvarno.